Ovo je Trajan Janković. Ovo je moj pokojni otac. Znam ga ovako preko slike. Prvo je svima čudno ime. Trajan. Otkud Trajan? Kod nas nema ime Trajan. Moj pokojni otac se zvao Trajan. On je bio s Kosova. Tamo su ta imena Trajo, Traja, Trajan, Trajče. On je poginuo u avgustu 95. A ja sam rođen u januaru 96. Poginuo je, trebao je da se vidi s nekim prijateljem svojim i njegovom ženom. Pakovali su te neke pelene u gepek i pokupio ih je čovjek, njega i tu ženu. Čovjek je bio taj odmaknut. Otac moj je držao nogu na prikolci. Prvi je udarac dobio otac moj. Mama i majka moja i otac su se, dok je on bio živ, dogovarali da se ja zovem Aleksandar. Sviđalo im se to ime. Ali pošto je moj otac poginuo, ja se nisam bio rodio, mama je odlučila da meni njegovo ime. Ja nosim ime svog pokojnog oca Trajana Jankovića i mnogo sam ponosan. Ponosan sam na to ime što nosim to ime. Ponosan sam kad prođem kroz grad. Neko ko je znao od familije moje, neko ko je znao mog oca, uvijek kaže da je mnogo dobar čovjek bio. Sad ću vam pričati po priči što su mi pričali majka, baba. Moj pokojni ujak, mamin brat, je volio moga oca puno. I kad je nastradao moj otac, on je prvi put tada rekao, ja ću se ubiti. Ne znam tačno koje godine, 90 i neka je bila, ne znam koja. Da li sam ja bio beba još, ne znam. Moj džed se svađao s jednim čovjekom, stalno kroz život svađao, uzeo pušku i vidio da je bio u toj kući taj čovjek. Pucao iz puške i ubije pogrešnog čovjeka i završi 12 godina u zatvoru u Foči. 14, 12, ne znam. 2003. godina moj ujak, mamin brat, se ubio. Mnogo mi je teško kad pričam o ovome, možda ne bi trebao nešto da pričam iz svog života. Ali ti ljudi, što se tiče mene, ne želim nikada da budu zaboravljeni. To kad se desilo, mene su odmah spremili i odvezli me za Obrenovac kod očeve familije, tamo da budem dok to sve prođe. Izvinite što ne gledam u kameru, malo je teško kad se priča. Onda kreće zavrzlama. 2004. 5. godina. Ja i majka sami u kući. U velikoj kući, prizemlje, sprat potkrovlje. Dolazimo u situaciju da nemamo ni drva, da nemamo ni hrane. Mama samo radila. Zatvorila je salon, bila u gradu. U kući je počela da radi. Dolazimo u situaciju, mama isprži jedan karabatak, ja jedem ono što ostane, ona sačeka što ostane. Doživio sam i da sam imao i da nisam imao, ali opet je moja majka uvijek htjela da ja ne budem željan.
da imam sve što može. I baba moja. Baba moja je othranila mene od prvog dana. Otišli smo u Hercegovinu jer je džed izašao iz zatvora, počeo da naređuje svima i to je svako otišao svojim putem. Mama moja je od oštete od oca para kupila plac, pa te još godine, da ja imam nešto od oca. Ali je 2006. godine dala punomoć na oca svog, taj što izašao iz zatvora, da proda plac, da kupi drugi plac što je jeftiniji i da počnemo praviti kuću. On se oženio 30 godina mlađom ženom, dobio s njom 2 djece, sve pare potrošio. Danas dan, te pare nikad nisam dobio. Danas dan. I uvijek si ti loš. Uvijek te ljudi gazi kroz život. Evo, mama se, kad smo mi 2012. udala ovdje u Bijeljini, vratili smo se, ima malu polusestru, 5 godina ima, koju jako puno volim i sa koju sam jako puno vezao. Ja ne volim reći polusestru. To je meni rođena sestra i volim. Ne želim da govorim polusestra. Da je moglo bolje da bude unazad, bilo bi, ali dobro. Ostvaruju se opet neki ciljevi. Pa sam imao jednu djevojku koja sam bio 4 godine, koja me je unazadila i uništila. Branila mi je sve živo, da se sa svakim družim. Ne sam ima drugaricu, ona je bila u Austriji, ne želim da pominjem njeno ime, koja mi je sve moguće branila kroz život. Koja me je unazadila i na kraju uradila to što je uradila, ali nebitno, ne želim to da pričam, ali moram pomenuti kroz život tu svo ovako što je išlo, pa je onda uz ovako. Našao sam djevojku koja mi je sada i supruga. Već smo godinu i po skoro, mislim, zajedno. Od prvog dana smo počeli da živimo zajedno. Od prvog dana. Veze. Vjerio sam je kako sve išlo tokom, vjerio sam je. Pravili smo svadbu 29.7.2018. godine. Prije svadbe je bila jedna trudnoća koju je doktorica uništila. Doktorica Stojanka Nikolić, koja je davala, plod nije bio u redu od početka, a ona je davala injekcije, tablete da se plod pročisti za matericu. Moja supruga je mogla da plati svojom glavom, da nismo na vrijeme reagovali. Hvala Bogu, druga trudnoća, sve je u redu. Za nekih 15-20 dana bi trebao da postanem otac. Muško dijete. Ostvaruju se, živimo sami, ja i supruga. Stovi se ostvaruju, polako. Trebaš osoba koja je navikla od prvog dana da ima, ona čim padne u lošu poziciju, ubije se, počne da pije, počne da kocka, to sve tako dovodi rasula porodice. A osoba koja je od malena znala da ima, znala da nema, zna cijenko život. Ja volim svoj život. Bude i danas dan teških dana. Ali opet mi kroz smijeh i kroz sve treba se biti pozitivan. Izgubio sam dosta porodice.
ali stvaram polako porodicu. Imam majku, imam suprugu, imam sada dijete, imam sestru, imam babu, jezda je u Srbiji, ali ona je tu, čujemo se stalno. Poslušajte video do kraja, naučite nešto kroz život, ako vas ja mogu naučiti. Jezda mnogi govori da sam klošar, da sam retard, da sam peder, da sam vehabija, da sam narkoman, da sam... Ja sam možda par puta zapalio cigare da se uslikam. Pušio nikad nisam, da ja odim kupiti cigare, da ja pušim, nikad mi to nije zanimalo. Pa sam narkoman, ićemo ako treba na narkotest, evo i vene i sve, nije problem nikakav. Bijeljina, ljudi u Bijeljini su takvi. Smiju ti se, šta god ti radio, ti si nikakav čovjek. Bar, kome god sam mogao da pomognem, pomogao sam. Kad god sam ja imao neko koji je sa mnom otišao na kafu i napiše mi poruku, nemam za kafu, imam ja. Ako imam ja kafu, imat ćeš i ti. Ja sam takav. Jedemo kiflu, pola kifle ćemo pojesti, pola meni, pola tebi da se najedimo. Bar od ti kifli, nebitno, ja sam takav. Kad god sam imao, častio sam, nikakav problem i dao sam kome god treba. Eto ljudi, širite ljubav i pozitivu, osmijeh na lice. Neko ne čuva nešto u sebi, a neko ima da to sve kaže što ima. Volim vas ljudi, puno, šta da vam kažem, pozdrav.